Sada, Bojan da pevam Cicu. Ja sam najveći fan Cice Žnatović, to što je moja tetka sluša to i počeo sam ja i planija, to je bila 2004. godina. Najviše me kod njega fascinira to, njeno, to je njeno ponašanje i to je njen kako iznese tu pesmu i kako pred kamerom se ona govori i priča. Bavim se zlatarstvom u srednjoj mašinskoj školi. Jednog dana planiram da postanem pun zlatar pod nazivom Cica, Zlatara Cica. I uvijek će biti u toj radnji neki prsten sa simbolom Cica i podat će snimiti časopis i CD-ovi dok god je ona živa i dok god ima njene karijere. Jovan je istrajan u svojoj nameri da upozna Cecu Ražnatović, pa makar morao da postane pevač. A da li pred svoj nastup ima tremu? Ne, patim od te treme, uvek sam opušten i šaljem. Pod prvom vas očekujem da ću proći i da imam tu sreću. I da ću jednog dana i preko tog prava se poznati Cecu Ražnatović. Pa, srećno Jovane. Ćao. Večer. Kako se zoveš? Jovan, dolazim iz Novog Sada. Kako se prezivaš, Jovane? Krstić. Jovan Krstić. Kako te zovu drugari? Juca. Juca. Čime se baviš inače? Ideš u... Bavim se zlatarstvom. Zlatarstvom? Ti neku porodici zlatar, pa onda to... A ti sam, za sebe, na? Da, idem u srednju mašinsku školu. Pa ima smjer zlatarstvo. A, bravo, bravo. To je super, to je i perspektivno. A kaži mi, što si se prijavio ovdje kod nas? Poželio si da se nađeš na YouTube-u, šta? A reci mi, jel imaš nekoga zbog koga si poželio da budeš pevač? Ti neku uzor? Svetlana Cicržna. A znaš sve njene pjesme? Moram. Šta ti je na tom papiru, oprosti, molim te? A to mi je od Cice, dve nove pesme. Zagledaj, probudi me kad bude gotovo. Probudi me kad bude gotovo. Može. Budi opušten, bez treme, slobodno. I ti i ja umiremo, da se na tren bar probudimo. Ko put u raj, ljubav je ta, i večna je, i nemoguća. Hej, zaradit će nam on bolu, no ti svi reći, da kad te vidi sunce će izaći, samo će svira kraj. I bit ćemo možda stari za neke stvari, pred nama samo prazni kalendari, ali nikada stari za zagrljaj. Ja sam mislio da te zamolim da otpevaš neku pesmu koju znaju onako baš svi, pošto trovatelj nove pesme, pa i ja čak ne znam. Ja sam mislio neku od onih starijih hitova, sigurno znaš neku. No, mislim na koju može pomoći. Pa šta znam, Kukavica, na primjer, mi je... Zagrli me, poviću te, kuda idu kukavice, pratit će te moje oči lutalice, žensko srce nežno poput lastavice. Samo periku da stavi cece. A prođi sa mnom, kako ide? Nisam ti je tako dobre s njom, da te ne bi... Takla remenom, rođi sa mnom kroz crveno, će bolje, to je njeno. A kako ide ona, bruka ima, tako? O, pa ti to meni namjerno radi. Vrlo namjerno. Odličan. Ajde, ajde, ajde. Bruka nije to, a meni je muka, pričina nije tvoja ruka. Stvarno bruka, vaj. Čako ti ne dosadi. Ajde još neko, ajde Beograd. Znam, za jedan grad, zove se Beograd. Prljavo, prljavo. Prljavo, prljavo, prljavo i nekvarno. Ajde, idi dok si mlad. Idi dok si mlad. Nije monotonija. Nije monotonija, što me noće subija, što mi srce razbija, nasite komade, to je bela olija. Jovan Krstić Medli, ti si pravi fan Artik. Sve znaš, sve znaš. Znam sve. Neverovatno. Od mene imaš duplu ocenu, kada ti bude trebala ti uzmi. Izgleda da je Jovanova misija na klimavim nogama. Ja mislim da tebe niko nije mogao zaustaviti da dođeš ovdje.
Što tiče pevanja, to nećemo da komentarišemo, uopšte, bar ja neću. Nemo šta da se komentariše, to su naludila. Ne umeš da pevaš. Ćao, Jovan. Idi dok si pa ja mislim da dobro pevam, ali oni su to malo i smijavali, to pevanje, to sve. I ja mislim da imam talenat, nastavit ću dalje se bavim pevanjem, bez obzira na ovo što sam propao s prvom glasa Srbije.